U novoj epizodi. A sad mi stvarno reci kako sad sam sjajno. Ako je ona imala neki san, to sigurno nije suludo. Imamo izgleda novog potencijalno osumnjičenog. Da li redovno plaća alimentaciju? Zašto me to pitate? No, nisam očekivao da će moje prisustvo u Kan Kapitalu dovesti do takvih situacija. Upozorili smo. Ja mislim da je sad vreme da porazgovaramo o jednoj stvari. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.